Partizani na početku su zasarali s tim tlakovcom, ne mi slaže kako treba. Leži od trok, preskiljancije. Imaju za kuhat čaja. To slaže. Ja pozdravljam. Ne znam šta je meni, ja tu moram da se pozdravljam i svašta. Ja i svih pozdravljam. Da, ali ja sam žensko. Ne viš kako je tu zajeba, pa je moga ravinica. Sve to je zasra. Su mu rekli neka dela ko treba, sad mora se viniti jer je zasra. Eko. Si zasra, sad vinim je. Ovdje oni žene baš ne ono, pozdravljaju puno i nešto, ja znam. U tješku nećeš, da, ja znači, ja se uvagli guram. Ima deku na glavi. Ja se guram non stop tu, mašem, pozdravljam i svašta, a oni ignoro to tako. Još me vrdo gledaju kad... Tu bi trebalo da ja dodajem u kontrolu da pokaže ko se slaže tlakovac i to. Razumiješ? Ništa. Da, viš već je tu zasrano. Trebali smo pogledati, nam je hotel. A ti se skriješ tu, a? Gdje ćemo sutra ovaj preći. A najbolje da sad to gleda. Sad treba gledati budije kad iđu si robe kupiti. Kad se sedimo dobro na ledomu valižu. Razumiješ? Da, tu ima nakupina, vidiš, hrpe i svega. To je nimoj problem. Ne, će biti kad nagazimo nešto. Če zabada oni djelaj trotovare kad nija ne hodi po njih? Ne, jer je katastrofa, pa sav je, dobro, ovi vuda će hoda zato što je novo i ravno. Tlakovac je tu malo bolestno. Ali gdje smo mi do sad bili, morao si jednostavno hodati po cesti jer je to... To ima Vraježega dela, to je u ulici, to su sve restorani, valjda tu uličajte. Da, vrat slomiš, da, to su restorani. Tu po specijalno nešto sređuje tu tu ulicu, neko ima veze tu. Ali mi se čini, mislim, čudno mi je da sad nema momentalno turista, ono ima jako malo. Da, tenki, ne. Kamo ideš ti? Kamo ideš? Spa, šta ti je? A ne ćeo, Jaren, drito ne ćeo. Kamo? On mi je kao saobraćajacima žuto, čaj ja znam, ili milicijenirki. Ne, spa, hoteli, šta znam. On ćeo ti ako meni. Ako ćeš na... On me u mozak. To si treba da si snimila, ne hoća? Dobro, da biš kad tad snimila čatrima ćeo. Vidiš ovdje će biti lijepo. Aj mi kutela kad sam zavio lijevo. E, da. Možda sirota na proviziji radi, ovaj nije malo, ne treba mahati. Viš koliko imaju tega tuka? Da, tu ima. Tu i restoranti. Zato nas je GPS ovuda uputio. Je, za ga ja na mesti. Da. Ma neće nas je on uputio. Gle, tu možeš znajmit. Kvod. Da. Kiralnik. Na. Da ima nafta, gorio. Joj, hvala ćeo. Benzin ili šta već? Benzinu se pohitio je to, kako da ni krešila. Ja ne znam kad turisti počinju tu malo jače dolaziti. Sve novo, zidaju na sve strane. Hotel na sve strane ćeo. Ja ne bih nikad reka da imaju toliko tih tuka hotel i tega sad dok nismo došli da nas od ulicu, restorani i tega. Tu je taj najskuplji dio, tu ćeš najbolje pa sako reš čaja jes. Oko 200 metara skrenite lijevo. Zajebavaj to. To je ovo. Tu oni nemaju ovo građan zaštićen, ništa radovi na cesti. Šta ćeš zaštititi? Joj, ovaj niti ne gleda vamo, on gleda... On dela tamo. Napred. Crni sine Bugarine. Skrenite lijevo. Ajoj. Zagiraj se s mobitelom, ovaj delča. Lijevo. Da. Kurfari, kurfali i sile.
se i kampira. Što sad, dobro? Pa čati ti, možda kao utješi. Gdje si mokav tjo? Eto, cesta je... Čo se ta klima sad? A ja na 26 ili staje? Na 21 puši. Salamander! Sardala. Ravno ili crveno, zeleno. Wow, kak je pravno. To je naturales. Lipa priroda će oboške posita zraka i kiselnika. A mori tamo, gledam. Wow, krasno. Ja kad dobijem na loto par milijone, sad gdje ću skupiti jednu vikendicu na Brige. Brig će li se tamo pokriti? Da. Ako dobiješ na lotu, ne trebaš kupiti. Dosta ti je da unajmiš. Jer ako kupuješ imaš problema, imaš papirologiju, advokate, stomateri. Lijepo unajmiš malo tu, pa unajmiš, preseliš tamo, pa razumiš, možeš... Ne bih zaposli kako ovo da mi knjige vodi. Ma evo... Ja mislim na druge malo zaposlenje, pogotovo koje mlaja. Da, jel da? A ovako, ja bi ti vodila knjige. Ništa, ti ne brini za knjige. Tu bi ti bile vođene. Ja bi zapošljavala. Ti biš mogla zajebati, kao ti sve počela biti. Jel da? Ako treba koga zaposljati... Aha, to zove karma. To ćeo morat snimiti kako mi ta volan zaštriče na jedan put. Znači mi mora pokazati varetakaru, čas ja pelja 4 dana. Novo vozilo počne zavijati sam, kao da je vrah volan. Možda je, opet možda je, mislim, bez obzira na sve bio... Da je opet smiti. Ne znam šta su te vriče tu. To ovi isti dva, če si ih vidjela tamo. Da. Su pobirali smetje uz cestu. I stavili i pustili tu i sad će dođeti šef. Šef će pa sati će zeto. Sve da kako ja znam. Svaka mu čast. Samo malo izglede nigdje ne zataje on. Oh. Da ni to šef. Tako brzo. Puna crta je, a i mislim da nije isto. Biši. Druže. Druže Bugarine. Svaj i pili. Ne to, pošebimo. Čekaj sad malo. Štripnuli. Evo sad ćemo štripnuli. Thank you. You know, good day. Have a nice day. Good day. Evo, još jedna lik je tu. Gledaj, ta linija, ta cesta je glavna turistička, mora ju država da lipče zgleda. Cesta. Pa baš je održana, nema šta. A dosta te ga smeće zakrpa su pobrali. Zakrpa do zakrpe, a pa dobro smeće. Mislim, ne šval to nime financijski. Zakrpe do zakrpe.
Zadržiš ti. Uglavnom, da rezimiramo, što se hrane tiče, pa nemam, ne mogu naći točne riječi da to opišem koliko su ukusno znaju napraviti. Meso je svježe, riba je svježa, povrće je domaće, začini koje malo stavljaju, stvarno malo, meso uopće nije začinjeno nešto. Ne, možeš ga samo posoliti, vrela ukus. To je sve, moraš ga samo malo posoliti i to je to. Nisu ljudi ga... čak jedu i neslano jer je ukusno. Jer je ukusno, ne treba ga ništa, nikakav začin. Ali ja kad ga posolim, onda je 100% ukusno. A, malo smo iz klima uređajima pretjerali, tako da se meni nos začepio, to govorim kroz nos. Pa nije, to ti je čas je šla ono uzbrnicu zgore. Da, znam ja što. Kamo sad, kad je sile, lijevo. Istanbul je lijevo, isto tjao. Da. Tu smo foši došli. To je groblje. Iz silnog straha da ne bude vruće, mi u ovaj klima. Stavljamo na 19. Da, što je naopako. Cijelu noć se mora lediti jer ti namestiš klimu na 19. A ja sam mislila si je ti namestio. Ja, pa... Ja sam se izdolazio. Dobro mislit, ja. Ja ne kalujem temperaturu ispod 20.